Meni je stvarno žao kada gledam ovakve scene i kada vidim Aleksandru koja je stvarno devojka onako i vrlo iskrena i negdje i povučena i tako dalje. I ovdje čujemo i kako ti drhti glas i da se ti jako, jako loše osjećaš. Pa da, to se desilo kada se Ivan nešto raspravljao sa Filipom i onda je on tu počeo da komentariše neke moje loše postupke koje sam ja ovdje uradila. Gde Ivan ono za sigurnu trojku. Da. Što je Ivan samo prećutao i kao prešao na neku drugu temu i onda sam ja njemu rekla, mislim... Gde si tu? Gde si da kažeš nešto? Gde si da kažeš, ej, nemoj da pričaš tako o moj devojci? Da. Pa kako da kažeš, kako se to desilo? Ne, ok, desilo se pa se desilo, ali kako bih rekao, prepostavljam da Aleksandra kao devojka u vezi želi da ima, iako je kriva, na primjer, iako se to nešto uzima za zlo, da traži zaštitu od momke, kaže, ej, ok, ali nemoj, molim, znaš? To se nije desilo. Kako ne da je kaže da ne lažu, nego... Može to da kaže. Da, može neki drugi način da pokaže da želim zaštiti. Ne može da kaže laže što se nije desilo, ako se tuširala tamo devojka svoje vremeno. Jeste, ali to što kaže Mića može kaže, a šta tebe to interesuje? Ili to je bilo pre mene ili kako god? Jel se ti osjećaš nekako da si sama sa sobom u vezi? Nije mogo momak, zato što ne znam kako smo ušli u priču o tome. Da. Ali sve jedno... Konkretno pričamo, ovo je sad i nebitno, ovdje konkretno pričamo o vašem odnosu, vi imate problem. Da, ali, na primjer, da je on, ne znam, rekao Filipu nešto da je Aleksandra uradila, ja mislim da bi Filip i tekako rekao... Filip iskočio, Filip skače kao opare za svaku sitnicu. On ne skače. Šta bravo, a jel zašto čemu se radi? Ja ne skačem. Ne biti ti ubranio, šta je problem? Čekaj, ali upravo je Dragić... Nisu se upadne prak radi, ne, ispod on... Bravissimo, vidi. Evo, Filip koga go gurno, kada nam brani ga. Ti ga napao zbog nje, sam ga brani. Kako voli da pametuje, ja ništa ne kažem. Da znaš, ne znaš šta, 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 šta. Realno pričam. Ne znaš, druže. Prevodilac, molim vas. Ti su kanali ljudi. Ne znaš, ne znaš, ne znaš, ne znaš, ne znaš. Ne, verovatno. Čekajte da saslušamo Aleksandra, pa ćemo i vas. Ne da ti da kažeš o čemu se radilo. Upravo je Dragić, zato je bio u situaciji da nije mogao stati iza Aleksandra, ali je Dragić spomenuo Aleksandru moju i onda sam se ja nadovezao na njegovu. Razumiješ, situacija je bila da je on meni naglasio neke loše stvari od Aleksandre i onda sam ja njemu naglasio neke... Bilja mi je draga djevojka, rekao sam i od nje ne boli glava i stvarno si prijatna, fina, kulturna, draga i žao mi je što si radi mene osjećala loše i gledat ću da u buduće, ako budem imao uopće neku raspravu sa njim, da ne koristim tebe u bilo kakvom poređenju, jer stvarno si mene ispoštovala, imao sam par svađa s njim, nikad nisi se ukrivio. Ti si njim odmah vratio sa mačkoj, da si njim odmah smo vratio. Ja njemu nikad nisam ostao vražaju. On je te posle ti što nije vratio, kralje. On je tebi krenuo, si njim vratio. Pa šta ćemo sad, šta je trebao on meni sad na babu, pa ja njemu na strinu, pa u nedogled ovdje. Ali ne razumiju. On rekao za Aleksandru, ne na loše postupke, ja rekao za njegovu Aleksandru. Mićo, vrijeđao je on i mene. A ti si vrijeđao i njega, čovječevo. A samo je prokomentarisao šta je Olja uradila nekad. Ja sam komentarisao njegovu djevojku. A uvi... A ne, pa Filip je vrijeđao nju. Mislim da sam uvijek ustao ovdje da je odbranim od svih. Tiho! Fizički napada nije imala, ali normalnih jesam. Mislim da malo mašite pojentu. Ok, Filip jeste delimično aktor ove priče, ali konkretno se ovdje radi o vašem odnosu. I da si ti nju povredio. Nju boli ovo što je Filip to rekao manje više. To je mogao kaže Neca Mujokjerić, mogao je Tamaris. Ona je mene zamjerila kao zato što se ja nisam njemu suprotstavio ili nisam odgovorio. A to je bazirano na vašem odnosu. Na tvojom i njenom. Razumeš? Što ti možda nemaš potrebu da staviš... Ali imam potrebu i uvijek to radim. Pa ona nije vidjela u datoj situaciji. Mnoge osobe me sa strane hvale zbog toga. I kao da sam pravi muškarac koji uvijek stanem iza nje, da opravdam neke njene... To je bilo tvoje branje. A ti sa svojom devojkom nisi ni uvredio. On je uvredio, kralj. A ti govoriš nikad nije uvredio. Ja njoj idem u prodavnicu. Sediš pored Tamaris non stop, ona sama tu sa pačica. Čekaj, da, samo ću ti da posloviš malo. Evo, ne imam so, ni vegetu. Ona i ja zajedno jedemo. Ja sam samo činjenice rekao. I to na krevetu, ideme u prodavnicu, kajem ti ona koristi. Pa da, zato komentariš za drugari da ti ona super, mislim, ružno zvuči. Da ti je super samo za krevet i da se tamo slažete, da ovako prolazite. Ti
Da. Neka i neki okay, imaju pet, živi i normalno, živi zdravi mladi. Između nas da, prelije, da, prelije. Da ne provodite vreme tokom dana, da ne blejite zajedno, da se nešto ali to nije istina, s drugima. To je... Sediš, provodiš vreme s drugim ljudima u dobro. Budžetu, aj. Ona sama, ko žalostno vrba ovdje. Mogu li ja sad? Izvoli. E, super. Sad ću ti reći, kao prvo, mi provodimo mnogo vremena zajedno. Skoro po cijel dan smo u krevetu ili ovdje za stolom. Često sjedimo i zajedno, a iskreno i prijavim ponekad da popričam sa nekim drugim ljudima. Nema potrebe da smo konstantno jedno pro drugo, jer onda dolazi možda i do nekih svađica ili tako nešto. Imamo prelijep odnos. Znam da bi mnogi to, da mnogi pokušavaju da poremete. Uvijek sam uz nju, u svakom... Mi spavamo pored vas i vidimo da se stalno svađate. Dobro, svađamo se, razgovaramo se, pričamo, komentarišemo, tu je sve normalno. Pre neki dan je imala nervni slom, vrištala je u jastuk, on joj nije dozvoljavao da, ona, da se ona skloni od njega. On ju gura nasilno kod njega, ne dozvoljava da se pomeri od njega, to je istina. To je glupost, lažeš, izmišljaš, petljaš kao što i uvijek radiš, nemaš svoju priču, pa moraš da komentarišeš druge. Evo sad je pokazao kako se ponaša i ovdje, umjesto da stane u odbranu, da je odbrani, on čuti, svi znamo kako smo osudili Marka Markovića kada i on svoju, kada on nije stao u odbranu stanije, ja sad sam, isto možemo da osudimo i tebe, tako ja da i tekako nisi uvijek. Dobar. Ona je ovdje, ti si energetski vampir, ona je sa tobom jako nesrećna, ona prema tebi... Jel ona tebi delo kao neka uvela ruža od kada je snim? Da. Mislim, ne od kada je snim, ajde, ne znam, nego u posljednje vrijeme. Ali sa strane, kada pričam sa Milicom, kada pričam sa Pavčicom, kada pričam sa Milicom, danas sa Tamaris, ona je danas sve vam izgledala, ona ima šta da kaže i zanimljiva je i vesela je kada tako priča sa drugaricama, međutim kada je sa njim ona toliko izgleda negativno i ja mislim da stvarno on ju guši u, u njihovoj vezi i da njihova veza apsolutno nije zdrava. Jesi... I ja, kao Adam i Tamaris, kao energetski vampiri. Da, posebno su do jaja, zajedno su vladni. To je tvoje mišljenje koje užas. Mene ne zanima i mislim pa da ti ne bi mogao nas ja da komentarišeš. To što ti ovdje ne možeš da imaš niti djevojku, niti momka. Odvratni si šupak Meraklija, zaveloko si iskompleksirani momak. Zato ću tebe da komentarišem, lažeš, ti si zgodan do bola. Draga moja Aleksandra, nemoj da bude sa njim, skloni se od njega, jer ti doživljavaš nervne slomove, prištiš u jastuk, pričaš kako te maltretira. Ja da, tebi te kako imam lepo mišljenje, ti ja možemo da pričamo ceo dan zajedno i da se smijemo. On apsolutno nije dečko za tebe. Čovjek koji je sa 30 godina ušao ovdje da traži ženu i priča da će devojčicu... Ali, nisam, mnogi su naše žene uznali. Da, on traži od nje, od devojke koji ima 20 godina da mu rodi 3 deteta. Meni je najbitnije da nisam šupak Meraklija, da nisam iskompleksirano govno, debelo, odvratno. A Aleksandru pusti da diši, da se pokaže u pravom svetu. Porodični nasilnik, tučeš brata pred milionima, neka te je sramota, majka te je kritikovala zbog toga. Prije nekoliko dana ga je čak... Zato što si u toaletu isto imao ono sa pačkom što si imao. Jesi li raskrvario brata? Ne možeš ništa da pričaš. A njoj prigovara za ono što se desilo sa seksi karom. Nemaš pravo da pričaš bilo šta. Gori si od nje. Kada budu pričali o meni, mi ćemo tad ustaviti komentare. Šta je bilo, bilo je... Ponesi kritiku ako ne, sedi i čuti, vidim da si jako iskompleksiran, to smeta njoj. Što sad braniš toliko sebe, što nisi branio svoju vezu? Tuci brata. Što nisi branio od Filipa, što nisi branio od Filipa cara? Šta to ga branio? Što nisi branio od Filipa cara kad je vređao tvoju devojku? Ja tvoju devojku ne vređao. Branio sam je uvijek, nego kod mene smeš kod Filipa, ne smeš. U tome je razlika, tako sam tako se pokazao. Veću emociju ima Dragić prema Keriću, nego prema Aleksandri. Devojka doživjela nervni slom, nije dobila čestitku, plače. On sa Kerićem gleda koja je Kerić. Užas, Filipa, si ti, a devojke ne nisam dobija. Kako je to ljubav, kako je to emocija? Onda je meni Filip uzvratio za Aleksandra. Zbog realitija vraćiš ovu devojku, vređaš je. Ivane, ajde za sekund samo da čujemo malo Aleksandru. Što se mene tiče bolje smatramo. A ja dostajem nedorečen uvijek. Nećeš da se nedorečen. Nećeš da se nedorečen. Čekaj, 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 a što se duriš? Pa ništa, evo, okej, ajde. Zato što ga istina boli. Zato što slušam ovo gulo, debelo, ja ne mogu da želiti. Pa ti si još u raspravu sa njim, nisam ja. Što tuče, brate, da želi da čujem Aleksandru, pošto devojka progovori jednom u nedelju dana. Pa, okay, hoću da čujem što ima da kaže, pošto se ona loša osjeća u ovom klipu, pa ćeš ti odgovoriti. Da, i maltretiram fizički i psihički i kako god. Zgodan do bola. Ivane, nema potrebe da se sad... Da li si ti kad rekao jednu ružnu riječ, da li si topsao ili bilo šta? Nema potrebe da se sada tako ponašaš... Povisio to ono tako nešto. A nema potrebe da se sad tako ponašaš i da imaš takvu reakciju... To ne mogu da bi riješ, to mi je problem, boli me briga za ljude, ne biti se mi mišljeni. To što si ušao sa Necom u raspravu, to je tvoja stvar, ne moje. Nisam ja ušao, nego... Sad čekaj da čujemo Aleksandru, pa odgovorit će, šta ti je čoveče? Ma neću. Aleksandra!
Sanja, opet nešto imaš da baciš? Šta ne, konkretno ovdje bio... Možda ja komentarišem sa tebe opet? Jesmo se dogovorili da ne komentarišemo ni ti mene, ni ja tebe? Slušaj nju sada, bre, Ivane! Dobro, okej. Okay. Evo, Marko. Ne, ja ne želim. Ja sam malo prije čutao ovog ovoga. Dajte da jednom Aleksandra kaže nešto. Pa devojka je sela, devojka ne može da kaže ništa. Slušaj me, ajde. Za tebe, pa sad je slušaš, tu se duriš, ulaziš u svađu. Zato što mi dobacuje, dobacuje, šta treba da čutim? Neću da čutim. Jel vama? Nikome. Samo da vas pitam. Evo, malo prije ste me kritikovali što sam čutao Filipu, a sad mi zamjerate što njoj neću da čutim. To je doći da te voli tuđe mišljenje. Okej. Neću ni Filip postati duša. Mrzim te pa za toga. Mrzim te, Dragiću. Mrzim se. Ljudi, stanite. Vama okej da ova devojka ovako stoji, da neće ništa da kaže i da sedne ovdje da čuti. Da, ne, evo, pušta me. Evo, pušta me. Ivane, Ivane, ne moraš mene da izvrstaš. Ajde da čujem, ajde. Ma ne zamjera ti, ja zamjera ti devojka tvoja, čoveč, iđi sa mnom u vezi. Ajde da čujem. Valentina! Jeste, evo, daće mu joj riješ. Ajde da čujem, pa se odgovoriti pa da dođemo do kompromisa. Ivane, ispada da ti stvarno praviš dito si miše. Evo, da mi pa sad neće ni da priča. Ispada da to, razumiješ, pusti ne kažu. Mora da se izbori za reč protiv njega, ste žici da upriča. Ne, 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 Aleksandar, zato što je on sad znaš. Ajde, zbog Darka da ti... Ja, ali ona je tužna. Meni da li koji je preplašena, ona, znaš. Od koga preplašena? Ne, ne kažem da se gleda ovaj, ne kažem da se plaši tebe da je ti malo tretjeni god... Vidi kako mi deluje, devojka ne sve da ustane, kaže šta je. Kad je htjela da ustane, da ustane, ti si skočio, počeo da divljaš devojka sela. I sad je rekao da reći što je da priča. Zbog ovih debila, ne zbog mene. Eto, sad je reka nek priča on. Indirektno ti je reka da je smeta što ti ne dozvoljavaš njoj da priča. Da, joj dozvoljavaš, ja bih volio da je čuje. Ućut. Što si ti miješaš tu? Zato što je... Ili imaš nešto da nam kaže, Aleksandra? Što je ovdje? Ok, nastavljamo dalje, gledamo naredni video. Taman tako.